Javni oglas i plakat sa pozivom učinite nešto lepo za sebe i druge, postanite hranitelj, podstakli su supružnike Dudok, Lukača i Marinku da razmisle o hraniteljstvu. Raspitali su se, prošli obuku i ubrzo usaglasili da će u svom domu pružiti ljubav i pažnju deci kojoj je njihova pomoć bila neophodna. Mi smo se tog momenta odlučili tako zajedno, bez nekog posebnog dogovaranja, jer jedno i drugo smo uvijek želeli i voljeli decu. I tako je to počelo. Ja sam uvek gledao onako pozitivno na to, pa što reku, deca su sva ista, ja jako volim decu i želim to da radim iz ljubavi i mene to ispunjava. I ja sam uvek gledao pozitivno na to da mi prihvatimo tu decu. Tako da me to toliko motivisalo, jer stvarno sam, ali ima, budu i teški trenuci, ali mi smo eto imali, hvala Bogu, zdravu decu koji su bili kod nas, voleli su nas i mi njih i sve je onako išlo kao u najboljem redu. Prisjeća se naš domaćin trenutka kada je na početku hteo odustati od hraniteljstva, ali kada je ugledao tužne oči svog prvog štićenika, prevagnula je ljubav i želja da dete u njegovom toplom domu nađe bezbrižno mesto za odrastanje. Kada je dečak došao i ja ga gledam, ono sa ovom suze na očima, torba na leđima, onako znušten, jadan. I ja sam mu se odmah smilovao i kao, ideš ti sa mnom. I nisam ni rekao da nećemo. Supruga je bila iznenađena, on je odmah došao kod nas sa mnom. I još bi ovdje dodao, eto, da nisam uzeo njega, ne bi imao i ovu devojčicu koja je 19 godina, kao da smo je mi rodili. To je njegova rođena sestra. Kako su nam supružnici Dudok kazali, ponosni su na svoju veliku porodicu, na dobar odnos među biološkom i decom koja su u njihovom domu našla roditeljsku pažnju. To što nas je ispunilo, nama to čini veliku radost da su naša deca prihvatili ovu decu kao da su braća i sestre. Nikada nam nisu ništa, čak u zadnje vreme i oni razmišljaju da bi postali hranitelji. I to nas onako još više ispunjava da su i naša deca nas potpunosti razumeli. Znate, kad bi tu bilo nekih zavisti ili ljubomore, možda to ne bi bilo dobro. Ali hvala Bogu, sve su prihvatili su kao da su to i ova deca što su kod nas bila našu decu i naša deca njih. Tako da smo kao veća i velika familija. U hraniteljstvu veoma je važna dobra saradnja sa Centrom za socijalni rad. Bili smo kao jedna porodica, oni su nas savjetovali, uvijek su nas lijepo dočekali. Kada je bilo nekih problema, problemčića, odmah su reagovali. Onda su i oni nas pitali kako to na terenu, šta mi proživljavamo, kako to sve ide i oni su željeli da čuju. I tako da jako, jako lepu suradnju smo imali. Rekli su nam ništa nije na silu, što je jako dobro i to bi želeo sve ljude da ohrabrim, ništa ne ide na silu, ni da dete trpi nas, ni mi da trpimo dete. Ako ide kako treba, može. Ako ne, uvek se može i prekinuti hraniteljstvo, da ne bi bilo nekog nasilja. Na teritoriji Šidske opštine trenutno je 20 hraniteljskih porodica, a iz Centra za socijalni rad i dalje stoji poziv ljudima dobrog srca da učine nešto dobro za sebe i druge. Nema tih novaca što može da se plati kada ta deca koja su kod nas bili, to su već sada zreli ljudi, 30 i koju godinu, i kada dođu ovdje kod nas, svi su bili i kažu ne možemo vam zaboraviti što ste vi za nas učinili i ono što ste vi u nas usadili. Za 19 godina koliko se bave hraniteljstvom, u porodici Dudok boravilo je 7 dece. Ovo iskustvo učinilo ih je bogatijim. Svako od dece dočekuju raširenih ruku, širom otvorenih vrata, baš kako stoji natpis na ulasku u njihovo lepo dvorište.